Otvac. Daj jedno pivo. Izvolite. Da, nisam seo, još ti kažeš izvolite. A, izvolite sediti, to sam mislio reći. Dobro. Još nešto. Dajte mi za početak ovaj. Hoćete našu domaću? Mnogo je dobro, pravim. Ko se tereš, čujem ja tebi, nisam ja glup. Ovaj. Daj mi... Hoćeš još jednu? Mislim... Daj mi dve dupla, ajde da se zapoznam još jedno. Vidite, ovaj danas baš nemamo dve duple, ima domaće. Može 3 duple. Smešni ste mi. Ja smešam. Alo, pa jo, neću da te radim ovdje, ne, brate, svi zezuju, mislim da sam krezan. Moje priče, majko Bože. Kakva crna Božja majka, bre? Znaš ti kako se za njunac moli Bogu? Eto tako. Ovo, da pokriješ nešto cijeli noć. Nisam ja cura, vidim da sam ja polumuška svoje znači. To znači da si prevesnik. Mislim, ono, kako se to kaže? Ajde, evo da kideš, ako mi daj da pijem nešto bilo već jednom. Treba čuvam koze, veliki, i večevi, i kokoški. Jeri, jer ti ide tu to, te pare? Gdje mi ja tu pare, imam meso bre. Meso? Meso bre, pun zamrzivač i nego još ja tamo imam. Jeri, izvini, imaš ti još nešto osim toga? Pa znaš kako je, imam ja i poljoprivredu. Moj srak jedan, ti si jadan. Imam 5 ari, imam 5 svinja. Mori bre, što ne smanjiš ono, ne čujem se uopšte s tobom. Sad ću ja kažem režiji dole da Trka nešto smanjim. tamo. Sad ću ja kažem režiji dole. Režija! Alo, režija! Ajde, molim te, ugasi to stranje i pusti nešto za tiganje. Sad budem dan. Sad budem dan, dan. I wanna feel the, I wanna talk to me. Visiting the website of our sponsor. Dakle, They gdje believe what we're doing just Da je as budem easier. neko stavio. And thanks for listening to .977. The Izvinite, jer može prelazniš ovdje? Mislim... Bre, ti udareni smoku čarapu ili Pa spavao? ne bre, kako smoknu u čarapu bre, smoknu pantalone. Ti bre pao s neke kruške, koga je vidim, izgledao sam na moje kruške si pao. Baš su visoke. Izvolite. Šta mi ukrećeš tu, jebem u životu, pičku, daj mi bre. Pa neću valjda i da ti Ovaj, popijem. daj mi bre, šta da popiješ tu ništa, mi zajebala bre. Pa neću ja sve da ti radim za tebe, valjda si ti došla kod mene u restoran. Znaš šta, imaš sreće što, imaš ti sreće što danas u ovo vreme jedina... Šta je ovo? Daj, pomeraj jer ovo, šta? Jebem u živo, a došao kod tebe u kafanu da popije ti meni kažeš pomeraj ovo, Pa pomeraj. iz žene emisije, šta hoćeš? Ti glumiš muškarca i glumim starijeg čovjeka. Kako mi tako? Ajde, nazdravimo jebem u životu. Zej, ček, zašto? Ajde, čika, rade, nemoj da me zezaš. Živjeli, zaživjeli. Živi, obrti, navećaj. Dobra. Moram reći da je dobra. Jutra, Tu je... ladno. Jutra je ladno. Pravi od šikabara. Ne ti jaj, ovaj bre. Iz njegovu dobravu. Čuj bre, molim te. Ko se bi svađao tamo? Alo, bre ti! Ne se svađaš dole. Pusti čovjeka nek priča, koji priča, zone mislim da sluša.
Ću mu se ovaj ljudi da te duva. Odem ja kod onog mog, Dobro. kažem, Otko? kod onog mog bre, Radovana. Kaže on, da ja šoferiram, a onda sidi. Ja kažem, ja ne bre, ne dozvoljim. Pa da vozim neki tam traktor bre, neki, znaš, crvena, znaš, sjaji se, pješčana boja crvena, znaš, ima i klimu, nema da nas. Sve se klima, jel? Ona šta napravi. Sve se klima. I ja, znaš što ne. Ja njemu za ovo dam neki cepovi. Neki bre, pa ja mu svijem s kuću, mislim skrovaj cepovi. Misliš cepovi s kuću? Da. Dobro, i? Ovo što te radi, ti si u redu. Cepovi s kuću. To ja ne lazim. Stvarno, ajde što vas snimim, ne lazim. Evo, pusti nešto svoje, bilo bi stvarno, da, daj nešto svoje.